deo puta koji prolazi ispod nadvožnjaka u nastavku ulice Kornelija Stankovića prema industrijskoj zoni ugrožen je svakom obilnijom kišom. Put je i danas zatvoren za saobraćaj jer je kiša koja pada već više od 10 sati popularno nazvanu kadu ispod nadvožnjaka napunila vodom. Saobraćaj u ovom delu ulice odvija se preko trotoara, ali bilo je i onih koji su pokušali da prođu kroz vodu. Evo kamion ide pa će izvući. Tako, gospodjo, pa vidi odande prolazi, niko ne prolazi. Viče, čovek viče, dere se. Pa ništa, otvarajte vrata i... Ne može pisaći napolje. Otvarajte vrata i izlazite, nema tu... Ne može voda više unutra. Ne može, ide kamion koji... Ma ne ide niko, ništa. Ne ide niko. Evo ide jedan. Daj, strašne koga hvatit ćemo. Ništa, samo tako, izađite i gotovo. Izađite polako, ne vredi ništa. Šta sad radi? Pa kako niste vidli odande niko? Vidite, može, vredi. Moli? Izađite napolje, idite napolje iz vode, hladno je. Izađite vi sam napolje iz vode. Mora žena izaći napolje. Otvorite vrata da izađe napolje žena. Pa ne mogu, Bože, žena. Ne može, gospođo, ne može. Izađite vi napolje, isti je... Ja, ne mogu izaći. Pa isti je, kako ne možete izaći? Kako će izaći? Sva se već mokra. Pa šta ima veze, i tako ste mokri. Gospodin je isto mokra. Izađite napolje i gotovo. Polako napolje, izvodi, dajte napolje. Kako će sad? Jel imaš neki pajvan? Ne. Možete ženi da izađe iz vode, molim vas. Ja, sve se mokre. Kao baš. Koliko vam je ispalo plivanje? Kao baš.